se. Pa to je to, malo. Te 2019. godine mnogo smo radili. Tako reći, spavali smo retko. Nismo čak imali vremena ni za pišanje. Ups! Kao što rekao smo, mnogo smo radili. Ako radi, taj i greši. Volanom... U skladu sa onom ima se, može se, toliki rad otvorio je prostor i za kupovinu mnogo nove opreme. No Bog nas je pogledao, pa na brojnim snimanjima nismo imali gubitke u materijalno-tehničkim sredstvima kao ono jednom. Iznedrili smo nov, mladi i perspektivan kadar. Dobili smo Đoka, snimatelja i montažera, koji je sreću pronašao u snimanju remake-a emisije Opstanak. U 2019. u naše redove stiglo je još novih saradnika, a među njima i Đusa, prekaljeni opozicionar, borac za demokratiju i slobodu javne reči u nezavisnim medijima. Za televiziju Pink iz Kragujevca, Dejan Đusić. Na snimanjima nije baš uvek bilo onako kako smo želeli. Na svakakva mesta smo zalazili, pa nekada nismo bili sigurni kojim putem treba ići. Dosegli smo neslućene visine. Prelazili smo kilometre i kilometre po nepristupačnom terenu. To je katkad izazivalo i nervozu kod članova ekipe. Beži bre. Stop. Nažalost, bilo i događaja koji nisu za hvalu. Članovi naše ekipe su na snimanjima trpeli i nasilje. I fizičko i verbalno. Koja mu to leva? O, nije mu to odlomljenje. Kad je levo u ruki, kako mu ko na dalu oko. Ko na dalu, da se seti. Poseban doprinos dali smo duhovnom uzdizanju i kulturi našeg naroda. Kulturo! Eveme! Između ostalog, organizovali smo i casting za Zvezde Granda. Zbog tebe nemam sam, ja se vidao kada bi znao koje si prozvala. Ja se vidao kada bi znao. Iza nas je jedna uspešna godina. Radili smo i zaradili veliku lovu, a još veću smo potrošili. No, da budemo živi i zdravi, pa će para biti i u dolazećoj 2020. Želimo vam svako dobro i srećnu novu godinu. Duo Digital Media, Vid Film, Optimum Video i televizija Pink. Zakon! Zakon je snimljen. Ja, to je stalo.